Ujutro kad ustanem u patike uskočim, onda brzo trčim, ispred škole kočim. Kočim ispred škole, letuje za se strava. Svi se kao volimo, atmosfera prava. Profesor OK, stvarno nema zbora, zakon je broj jedan, učiti se mora. A što se mora, kažu nije teško, od muke pobelim kao beli Sneško. Mudrosti stare stalno me prate, od kuće do škole, kaži mi brate. Svi me nešto jure, nemam svoje mesto. Kako je tebi, kaži mi sestro. A kad u školi sretnem one cice, odmah se do sada naseli na lice. Očima kolutam, rukama lumatam, nikako sestro ja njih ne shvatam. Nema veze, nismo svi isti, ja sam ja, a ti si ti. I zato uhvatih osmeh medar, škola je cool. Ma broj jedan, broj jedan, broj, broj, broj jedan. I dobro i loše u školi te čeka, škola od tebe pravi čoveka. Ma sve u svemu, sve superiška, u školi može i da se zaljubiška.